Dobar dan, dobri ljudi. Opet krenule vrućinke i ja, šta ću diću, rekao na samoga sebe u žestoku, brutalnu raspravu, normalno, sa samoga sebe, ispljuva se sa svoje drugo ja, sa treće ne govorim već nekoliko godine, sa četvrto, njega sam uputio na Junga da se s njega raspravlja i sa Freuda i sa, sa ovi naši stručnjaci analitičari za sve i svošta, svošta nešto, za malo da zaboravim da upotrebim ovu kretensku frazu. Dakle, posle nadljudsku, brutalno sadističku borbu sa samoga sebe i sa iljedu moje podličnosti, rešio sam da malo evocirkamo, da otrgnemo i čupemo i skubemo iz zaborav ko stidnu dlačicu iz bikini zonu, ko dlaku najskuplju iz nosnu duplju, dlaku žujku iz boljku. Zamoljen sam da ponovim, a mnogo ima veze sa kulturu obhođenja, kako sam ga ovo lepo rekao, kultura obhođenja. Sretno se na ulicu bivša studentkinja, njen bivši profesor, i ona se nasmeja onako dražesno sa istureni sisićiće, mu kaže: evo, davno vas nisam videla, moj profesore, a profesor je koleginice, ne kaže se moj profesore, nego profesore moj. I počne da raspravljaju šta je tačno, i u taj trenutku to, demokratija bre, to nema studenti, profesor, to je studenti, zava. I u taj trenutak ne ide brat Dimljani, a profesor će kaže: evo koleginice, kladim se da čak i ovaj Rom zna tačno kako se kaže. A brat onak: a šta to? A profesor kaže: vidite druže Rom, ona tvrdi da se kaže moj profesore, a ja profesore moj. Ko je u pravu? A brat Dimljani: pa slušaj, lično mislim Đum, kako ga ja shvaćam. Ako je za devojku, onda je moj od napred, a ako je za tebe, onda je moj od pozadi. I slušate emisiju Cirkus Sem na Turbo Folk kanal, Jarak, Jarugu, Rov, Rovče, Jendek, Šanas, Brazdo, Tranšev, koju možda najete na 1123. stranu popularne enciklopediju, regionalni radio Belami, RRB, tako je to meno skraćeno ko Amerikanci, kaže RRB. Bože, mora se vežba, mamiki, malo je kurse engleskog, španskog, francuskog. Dobro, francuski znamo. Pomeramo među iz dan u dan. Direktor i glavni odgovorni urednik, gospodin Vidosav Vitko Radomirović. Ton velemajstor, glavni, vrhovni, komandan svemirske armije raspevanih belih anđela i glavni na nebesku tonsku kapiju, Miki Bukovac. Ja sam mi i ja, Kulić. A da bi, kako je ovo lepo zvuči, mi i ja, Kuli, a da bi cirkus mogao da cirkus liši, da ima labas da se je, donatirale su firme ove. Ako su vam se falš delovi na glavu popeli, oni imaju originali za svi opeli. Original GM GM plus delovi za Chevroleta. Od ponedeljak do nedelju ispunjavaju svaku gurmansku želju. Restoran Grandi Konstantino Konak na Vinik i akcija svaki utorak i petak. Praseće pečenje za samo 1500 dinara. Nije sve samo u sreću, nego u pameti, u Banetovu vreću. Bane Komercu Kumarevo, odmah pored Leskovac. Da nema više živci, kidanje i tablete gutanje, oni imaju komplet sve za sidanje, Pešić Invest, za svi koji brzo i kvalitetno žele, brza hrana, lele, Ulenskovac, preko put nov stadion i kod Shop Đokića. Najvažnije biti originalan, a oni to jesu, znaj, Artik, vrhunski unikatni nameštaj, dizajn, Jocić, braća suptilne milicajci i sestre, puptilne milicajke, Radar Efendi i Radar Hanume, a i kamermani. Što bi rekao da je stavrac Ciceron, svetski priznat i najpoznat milicajcolog, policajcolog, žandarolog, žacolog, pandurolog, pajkanolog, cajkanolog, murkanolog, manušolog, drotolog, karabinjerolog, inače stari, prastari, pra, Rankovićevac i pra, krcunaš, pra, pa opra, dobro.
ko Pixi. Ljubitelj, ljubimac, zaljubljenik i popaljenik, strastvenik, obožavalac, simpatizer, navijač, fanatičan, fan na crvenu i roznu oznu, udbu, debe, ciju, biju, KGB, koga be, štazi, mosa, dosad, mi, šest. Mi, 6,666,666, ovci, ćurani, guski, gusani, peradi, dlaka, ljuskari, kaljuštari, puzog, mizavci, ljigavci, šta kazite da stavra Ciceron? Koji ne živi od kramponi, ta je trener. Potpuno bezbolno, hiruški uklanju sve živo, mladeži, bradavice, urasne nokti, masno tkivo, poliklinika vas u Niš. Svi pravi gurmani odmah ima da guna dušu, jer mesara Marinković je praznik za oči, nosi za gušu, una valina, gazda, novica sa dva sina. Nemoj da vas četka vara, najbolja je Logos farbara, sve za gradnju kupite u Logos radnju, buši i seku tačnu dlaku, mermer, keramiku i betonsku armaturu, svaku firma Dijamant, vredi da se uštedi, neka deo svetlosti uđi u vaš dom. Svi vole da imaju sigurna i lepa ulazna vrata Neli. E pa majstori, ima za vas najbolji, najlepši alu i PVC paneli. Star alu PVC, Ulenskovac. Meso se suši u pušnicu, a milion razne boje ima u babušnicu. Farbara Petrovića ima i novine, će čujete. Braće dimljeni Srbi, sestre dimene Srpkinje, sunčani, kvarcovani. Preplanuli čađevi kafeni, kaki zatamljeni, ladovina zamračeni, nijansirani, zagasiti, koks, dziftovani, prikadeni, antracit, albino, Srbi, favela, nagara, vela, džavela, romski, četvrt, gypsy town, cigone, becir, žitan, ahondisman, kvartiere Cingaro, barrio Hitano, cingani kisinikija, što rekao brat Indir zvani crni džung, 101. indijsko koleno, moj beli druže Prala Mio. Imam poruku za svi naši fuzbaleri za tutuvaže. Svi da tutuviraju onoga Miša iz crtani filmovi onoga Piskija. Širom otvorila lese da smesni proizvodi napuniti kese. Prerada mesa MP Đorđević u Gornju Jajinu. Home Centar Vera, carstvo bele tehnike, brenda lata, kompjuter, električnih skutera. Među prodavnice namještaja najhit Salon Dit, Suleskovac, sa restorani sam perionicu za kola, najljepši pleteni džemperići za vaši psići ručni rad, telefon 063-467-707. Postoje šumske vile, a ova je čisto domaća, nije strana, i zove se Vila Jana. U veliku kopasnicu, 4 km od stara autoput, društvo za zaštitu na kitovi. Ako možda jašete na delfinu, možda jašete i na kitu, tek pa na tutku ili na tutci. Što rekla Duda Pirončaka na Przdor, Aca Pirođanac ispravio Przder ili Przderka, jer Duda je iz Beograd, pa pogrešno je čula. I odavno smo postali brendu naš Cirkusland. Po Nišavu plovi Galija, a po nebo Kulić Mija. Cirkus M plovi na regionalni radio Belami, Valovi, Talasovi, na mnogo megaherci, megatrefovi, megapici, megakare. Štrcamo na sve strane, ždrcamo, ždrckamo, gizerišemo, fontanišemo, šliskamo, pošliskujemo, šliskujemo, rašliskujemo, prskamo, rasprskavamo, prštimo, zaprašujemo, petardujemo, vatrometujemo, žižićemo, zavarujemo, utogenišemo, letlampujemo, varničemo, šmelcemo, kurcšlusujemo, zakecu, zakucujemo, nabivamo do kraja, ekserce nabiva do glavče, a što rekao deda Pejča zvani Freud. Ako vam neko kaže da je vaš količnik inteligencije, takozvani IQ, kao dužina pertli na vaše kopačke, samo se nasmejite ko Pixi. Specijalan pozdrav za najbolji putnički prevoznici na jug Srbije koji su odavno šli u Evropu od napredne, u Rikverci koji se vraćaju tud, za Dinamiko Ekspres iz Leskovac, poseban pozdrav za Batanešu i svi ostali vredni šoferi momci, tamo ima Pixi, ali nije ovaj, nego onaj ozbiljan dečko, Igor i Babarače. U prošli ponedeljak upokojio se Čika Ljuba, čuveni maser iz Gabrovačku reku, jedan veliki čovjek koji je pomogao hiljadama ljudi svojim zlatnim rukama i zlatnom dušom. A tek priče koje je znao Srbi i Srbima, živa enciklopedija. Za Kosovo da ne pričam. Bog dušu da ti prosti, Čika Ljubo, tvoji Daja i Mija,
a ovu pesmu si mnogo volio. Vi vrlo pažljivo slušate emisiju Cirkus Sem na regionalni radio Belami i pošto ova emisija ide uživo direktno u etar u čuven Teslin radio Munjovod, a radio Spiralni strujotok, radio Strujni lavirint, o kako, bože, a radio Munjotok, o, može i taka, a možemo da stvarimo i kontakto, da kontaktiramo normalno preko telefon za koje je opet Tesla broj 1, jer i to su mu ukrali, ali ajde da je da jedno, pa sad pa onda neki Marconi kao i tako dalje, a dobro, nije bit. Broj telefona na koji možda se javite da malo telefonaniramo ili telefonanišemo, a 257-122 pozivni za Niš je 018, pa 257-122. Da ispričate nešto smešno, nešto, evo, pravda kako je zadovoljena utakmici Španija-Nemačka. Eto, kako se to lepo. Lepo se, a malo pre sam nešto s Mikijem pričao, u vezi izjave našeg selektora fudbalske reprezentacije, pa se da li će me ubediti da su ovi bili bolji i tako dalje, ovo ono. Samo da podsjetim našeg selektora na čuveni meč između Foremana i Mohameda Alija. Foreman ga je tuko prvu rundu, drugu, treću, četvrtu, petu, šestu, sedmu, osmu. Ne znam šta sve nije pokušao da ga nokautira, da Alija, i onda je bio nokautiran u, čini mi se, deseta runda, ali dobro. Da, samo bitan primjer. Pokušavao je čovjek, sve je uložio kompletno. Pa majko mu, da smo vidjeli na jednu utakmicu, da stvarno ne zdupe prema protivnički gol. Gde ste vidjeli? Aman, ljudi. Pa tebe, šta Španci, ona dva mlada krila, dečko od 16 godine, šta radi? I onaj na levo krilo od 21 godine. Šta momci rade? Da ne pričam. Dobro, morao sam ovo da otočim. Jer ipak je fudbal. Kažu, fudbal se igra zbog publike, pa mi smo publike, mi komentarišemo, a ne igra se zbog stručnjaci, analitičari, onda bi imali kompiri i pare i sve, samo bi ih gledali analitičari i nema milioni. Halo, dobar dan. Halo, dobar dan. Vaše ime? Mikola Petrović. Mića Petrović. Nikola. A Nikola Petrović, odakle? Tako je. Iz Pirota. Iz Pirot. Nikola Vrućinka li je u Pirot? Pa, boga mi, Žeško. Žeško. Uključili su klimi ili se čeka novembar? Pa, klima dovoji. Sve se klima. Klimavo. Klimavi kramponi na kopačke. Sve to. Dakle, Nikola, ima li nešto što vas je nasmejalo ovako što ste čuli u posljednji nedelju dana? Moj muž i dve nedelje. Evo, slušam isto vesti, kažu Niš će da bi obet. Čuo sam da, ja, ovo. Ali ja to slušam da malo sam stariji. Malo. Pa ja sam puno mlađi od vas, znate, ali evo, na primjer, mi u Pirot nikako da dobijemo obeležu. A teško, boga mi. A što bre to neće? Evo recimo, železnička stanica u Leskovac je zatvorena. A, ne radi, jer nema vozovi. Samo prolaze teretnjaci. I sad, ovo u Niš svi znaju, pa prvo, u Niš, dok se napravila autoput obilaznica, pa to su ovde, ja ne znam generacije koliko je prošlo, dok se ovo, pa su bili semafori kod Kape dom, čak na autoput semafori, to je jedinstveno u svetu bilo da se na autoput nalaze semafori. Nikola, dakle, da, znači obilaznica, biće. Pa da. Biće, ja mislim, a to nasmijalo vas, jel tako? Pa da, jeste smešno. Evo Nikola, moram, evo opet moram javno da kažem, kineski preporod, znači preporod Kine, krenuo je 1978. godine. Dakle, pre 46 godine. 46 godine traje ovaj preporod u Kini. Za te 46 godine Kinezi su napravili, slušajte, potpuno tačan podatak, 25.000 km brze pruge.
Znači imaju brzu prugu više nego ceo svet zajedno, svi kompletno. To su oni za 46 godina uradili. A da ne pričamo za ostale i ovo ono. Eto. Jel to nije smešno? Ha? Šta da pričam? Znači kad se hoće nešto, kad se ide na to, kad se angažuje ljudi, sve, a tamo komunisti su na vlasti. Komunisti kao, i šta im fali? Eto nik. Morao sam da kažem ovo. A mi ne možemo napraviti čuveni ekspresni voz Atina Pariz, pa to je, da ne pričam za Niš raskrsnica, za Istanbul, za Bugarska, Turska i ostalo ovamo za... To je stvarno raskrsnica koja se ne pravi. Niš treba glavno čvorište železničko da bude. I jeste. Alaj? Ima li Nikola još nešto ili smo sve rekli? Mišto da vas pozdravim. Vazi. Slušam vašu emisiju duže vreme. Vazi, pa se čujemo Nikola. Živili pozdrav. Jedno pitanje za svih, gde tu ima obe tri, more četiri, mala pomoć, šta se rimuje sa Lal Vera, pa Home Center Vera, carstvo bele tehnike, brend alata, kompjuter, električni skutera, Home Center Vera, sve za svi, u prodavnice 4 plus 4, 8 Vranje da ih posetite, vreme je zadnje, u Leskovac, Vlasnice, Vranje i sad u Niš, odmah preko put glavnu poštu. Alal Vera, Home Center Vera, telefon 064 80 33 922. I došlo doba da se nešto moderno tera, cela flota električnih skutera, 60 km vozenja sa jedno punjenje, a ima sad i najnovi skuteri akumulator izmenjeni. Home Center Vera, carstvo bele tehnike, brend alata, kompjuter, električni skutera, telefon 064 80 33 922. Home Center Vera. Oni ne pakuju rtiju meso i kod njih vaga nikad ne vara. Marinković mesara, radionice za preradu mesa od stočna telesa, klasičan mesarski mlin, unovalin, obaljav i goveda, i telci, i za crnci, i za belci. A veprovi prasice pretvaramo u nekoliko vrste kobasice, pa butke i polutke, fileti i kotleti, bifteci, čereci na rez, sa svem koske i bez. I svi pravi gurmani odmima da go na dušu, jer mesara Marinković je praznik za oči, nos i za gušu. Prodavnice su u Leskovac, u Ivana Milutinovića i kod Tričko Mlin, a kancelarija je u Navalin. I telefon 016 732 407. I njihova parola glasi, klin se izbija sa klin, a koske u Navalin. Mesara Marinković, telefon 016 732 407. Mesara Marinković u Navalina, gazda Novica sa dva sina. A naš broj dalje isti, 257 122, pozivni za Niš 018. Halo, dobar dan. Halo, dobar dan. Očigledno se ne čujemo. Ili se čujemo? Ne čujemo se. Dobro. Če popravimo, če sredimo. Javite se opet, izgleda došlo do preke. A vi ako zovete s mobilnim telefonom, onda sad zavisi... pa dobro. 257-122, pozivni za Niš, je 018. Halo, dobar dan. Jel se čujemo, ja kao... Dobro, ne mogu da isključim. A, isključite radio. Utišajte ga. E, to ću da uradim. E, utišajte radio skroz. Evo, sad ću da ga utišam. Ajde. Načisto. Ajde. Ja znam ko je kriv za sve. Gospodin Šojiću, pa vi mora da znate kako... Pa, zato ti kažem. Za sve je kriv Mija Kulić. Tako je. Jeste? Tako je. On nije ni onaj Šojić. Ne. Što kaže ono vaš. Ne. Nevin. Ne. Jeste. Ja sam kriv. Jesi kriv. Mi i ja. Mi i ja. Ti ba razgaviš dušu. Eto. Ovi ga mrače. Ma strašno. Svi ga mrače. Strašno ga mrače. Pa ne znam, ba da to im je u duši ili ovaj... su plaćeni za to. E sad, ja ne bi znao, ajde ovo kad se nebo smrači, to je prirodna pojava, je li tako? Jeste.
A ovo osmračivanje je neprirodna pojava. E pa pazi, postalo je Mio sve prirodno. A, e pa ne može. Ko sam Šojđu, ne može. Ne može. Neprirodno da bude prirodno. A što se tiče te obilaznice oko Niša. Da? O njoj se priča još Ja mislim od kralja Aleksandra. Tako je nešto. Kako je napravljena pruga? O, kako je pruga napravljena, tako je. Ne, o, dobro uvijete. Znači, ono uzreći se svi za Niš. Pa. Pazi da ti kažem. Ko zna, mogu ovi i da ispune nekad obećanje pa da urade tu obilaznicu. Ma nek, na vreme, nek počnu. A drugo. Ma nek počnu, pa evo. Gošan Šović, izvinite što vas prekidam, ali moram da kažem, katedrala u Kelnu je zidana 300 ili 400 godina. Evo u Barceloni, Sagrada, da. Zida se već koliko i još nije završena. Pa ne krenu, bre! Ne krenu! Pa tamo, za 400 godine, pa za 400 godine kad se čujemo Šoviću, obilaznica. Slušaj, da ti kažem, moguće. Ali neće biti potrebno, će imamo leteći vozevi onda. To. A šta će onda, neće biti moguće, potrebno. Moguće, kaže, produžit će životni vek, ne znam da tamo. Na koliko? Nemojte, pa. A nemoj u istu državu taman poslati. Pa, eto. To nemojte, da zaživimo malo tu i tamo, tih 200-300 godine, da vidimo. Jeli, koliko ono beše trajala ovaj izgradnja od Beograda do Niša pruga? Zove kralja, čini mi se Milana. Aha, ne, ajde da čujem. Ja mislim da treba nekih 5 godina, nisam siguran. Ali to je pravljeno da... sve novo, tako, nasipi, tako. Mostovi, tuneli. Sve, što kaže, urađeno. Da, dobro. Znaš kako, da ti kažem, pa i sam znaš u kući, kad kreneš 100 poslova, da? Nijedan završiti neće. I to je tačno. Znači, naročito ko kreće. Ili kreni jedan, pa završi, pa drugi, pa završi. Ali, šta ćeš, takva nam je sudbina. Sudbina je naša htela da odem iz rodnog sela. Eto, to. Jo, pa kad se zalepimo panci za asfalt, što kaže, najbolji, kakav super lepak, ne da se... Ma nema, od... bolje od super lepak. Ne, ma kaki. Ne odlepi ga, kaže niko više. Baš to je... tako. Šojiću, ispričava se mnogo. Da su se malo čuli, nisam se nadao da ću da dobijem, pravo da ti kažem. Jeste. Vezo, malo bi se bolje pripremio. A, dobro je. Tički, znaš. Da. Sa podacima. To. Tako je. Ajde sve najbolje. Ajde živ bio, pa se čujemo. Ajde sve najbolje. Nešto vam smeta na lice ili telo, onda oni stupaju u delo. Poliklinika VS u Niš, potpuno bezbolno, hirurški uklanjaju sve živo. Mladeži, bradavice, urasli nokti, masno tkivo. A za da se takvi problemi reše, potrebno je vrhunsko znanje, a hirurzi iz Polikliniku VS vam garant vraćaju izgubljeno samopouzdanje. Telefon 065 350 29 24. Poliklinika VS u Niš. Sve što čini da ste tužni jer vam smeta i mislite da ste ružni, oni za malu sumicu brišu kao sa gumicu. Poliklinika VS u Niš. Telefon 065 350 29 24. Poliklinika VS u Niš. Nešto skroz novo i veliko, puno sa robu, ko pčelinje saće. Salon namještaja Dic, sve čisto domaće. Ako nešto vredi da se vidi i poseti i da se na licu mesta Evropa oseti, tu je za vas glansnov salon Dic kod Bivs Jug Ekspres sa restoran i samoperionicu za kola. Telefon 063 499 272. Dic, svi ko hipnotisani zure u njihove ugone garniture, kuhinje, sobe, jastuci i tepisi, a čak ne možda ga preskoči ni Rambo, njihovi najgolemi kraljevski kreveti Jumbo. Dic, Uleskovac, telefon 063 499 272. Među prodavnice nameštaja Najhits, salon Dic, Uleskovac. 257-122, pozivni za Niš 018. Halo, dobar dan.
Halo, dobar dan, veliko poštovanje iz Barlova za druga i prijatelja Miju Kulića, za Miketa Bukovca. Hvala. I da se mi živi i zdravi još godina 100. Ma evo kako, da dočekamo obilaznicu još 300. Pa to, ja mislim jedno 450. E, pa dobro, da se nađemo tu tako nešto, da licitiramo. Na sredinu. Da, bom. Na pola puta mi smo samo stali. Ne znam, ovaj obilaznica, da li će zakaći dolje od cijesta? Pa to će onaj brzi, dansko-kraljevački. Da. Ili Orient Express, šuveli. Može biti. Ima li nešto, neki vicić ili nešto vezano za, ovako, za minule događaje? Ima, baš. Eno, Francuzi na penali pobediše Portugalce. Ma da, bre, svi pucaju i hoće da buše. Samo ja i ti od sada smo suvi, mi još ništa. Niti pucamo, niti bušimo, brate. Znači, onolike pare, premije, bonusi. Da, bre. Šta bi imao pare da se istetoviram, pa da presadim kosu, pa da se on, šta bi to bilo? Kako ne bi da se mio, ja, da sam radi samo jedno 3 godine. Ja, igrao bi fudbal kod Diego Armando Maradona. Samo da sedim na ovaj klupu dovoljno, ne mora igram uopšte. Možeš da znaš, vidi da sam u upravni odbor, bate. Može i tako. Da se ništa ne radi, jel znao? Pa to ti kažem. A pare, kam ide, ka pešta se, kaže, Ma kako, samo curi polako noć, kap po kap, je, kao deda ma, kad broji minute. Ma da je kap po kap, ovo su, boga mi, slapovi. Ma kako, slapovi novca. Ma kako, ovo bolje juri nego ni sava. Kad nam dođe. Eto kako smo mi lepo ovo, analitički raspoloženi danas, nevjerovatno. Normalno. Ništa, živ bio pa se čujemo. Važi mi ovo, može jedan veliki pozdrav dole za moje seljake. Kako da ne. I pozdrav od mojeg sina i moje supruge. Hvala za puno. Za Miketa. A pesmu, bate, može, ako si raspoložen ti i Miki, jednu za nas. Posle dva ide, imamo baš lepe pesme. Lele, što je dobro. Lele, što je ukusno. Lele, pa još jeftino. Ba svi koji su probali Vele. Najbolje brza hrana kod Lele u Leskovac, preko put Nov stadion i kod Shop Đokića. Brza hrana Lele, sve sa roštilj, a posebno specijaliteti za naručiti i na adresu doneti. Telefoni 063 83 73 101 i 062 48 80 88. A pljeskavica Bucka, ala Leskovčani, ako me je golemo milo, ima porodična pljeskavica u pogaču od kilo. Dakle, za svi koji brzo i kvalitetno žele, brza hrana Lele, u Leskovac, preko put Nov stadion i kod Shop Đokića. Telefoni 063 83 73 101 i 062 48 80 88. Brza hrana Lele. Halo, dobar dan. Dobar dan. Vaše ime? Molim te, malo jače pričaj. Jače da pričam? Pa oni svi govore mnogo bre. Čujemo li se? Odlično se čujemo. Odlično. Jesi Mio ti? Ja sam. E da si živ i zdrav, zemljak. Pa? Sjeti smo se ranije sreli 2-3 puta, dobijala smo i određene nagrade. Onda sam se ostelila, da bi dugo nisam bila. Sada sam tu i redovno te kratim. Kako se da zovete, podsjetite me? Ja se zovem Slavica. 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 Ovako ću da ti kažem dva vica, samo na brzinu, molim te se slušaj me, dobro su. Ovaj crnotravac otišao u pečalbu. Dobro. I došao na mesnu zajednicu, kad nisu bili u telefoni, rekao ženi, zovete mušan, će ti se javi u mesnu zajednicu, dođi. I ona žena otišla i ono tuda rekao iz Beograd, kada je u pečalbu, kaže, tamo njemu ustate. Kaže, dok to je sve polje u robotisa, mane, beala, sam mala kad će dođiš. Drugi,
Jedan se mlad oženio. Dobro. Ni ženu nije zadevao ko nije stvari ništa. Ona se požalila na majku. Pa rekla. Majka go poučila, pa se osvuči kombinizom večera malo na gore, pa se savi, pa traži nešto po sobu, valjda će vidi, pa će se seti. Ona tako uradela, on go pitovao, bre, ženo, kako tražiš? Ona, pa mani me. Pa, ženo, kako tražiš? I po stoti put kad go pitao, nas dva pesna, reka, kuda? Razumeš? Da, da. I on repio stolicu, kuda nađe ni goće, je, pa ga tražio i on. E, sve ga nađemo jajci. E, te je moć. Jesi dobar, brate, kako jesam. Si, brate, davno se nismo čuli. Sve u redu, sve pod tako. Libelu i pod... Ja sam Leskovčanka, ja sam rodom od ovdje, 40 kusur godina živim ovdje, ali imala sam određene zdravstvene probleme i tako, pa sam te jedno vreme zapostavila. Drago mi je da se čujemo, sve najlepšu životu. Slavice, hvala puno, živa bila, pa se čujemo opet. Svom osobi, srećam ja ponekad u Belami, interesujem se za poneke telefone i tako. Sve najlepše, pozdravim grupu svoje, savjetnici i tako, sve najlepše. Pazi, Slavice, živa bila, pozdrav. Svi vole da imaju sigurne, lepa ulazna vrata, Neli. E pa, majstor, ima za vas najbolji, najljepši aluj pevec, e pa, Neli. Plus štite od vrućke od studa, izgledaju kao da su iz Hollywood, a više neće imati ni muku sa spoljašnu buku. Firma Star Alu PVC. A kude? Odman ulaz u Leskovac. Star Alu PVC i telefon 065 86 555 65. Veliki izbor ukrasni paneli i profili, izrađeni od prvoklasni materijali, koji bukvalno nemaju vek, a okovi za stolariju tek. Sve vrhunsko, isporuka tačno na vreme i izuzetno niske cene. Firma Star Alu PVC i telefon 065 86 555 65. 257122 kaže, a ima neko, nema, niko se nije, dobro, će se uključi, evo ga, samo što nije, dotle da ja kažem ovako, jedna vest, i sad ne znam kude da ga svrstam. 51-godišnji muškarac isključen je iz saobraćaja u Leskovac pošto je vozio biciklu sa čak 4,93 promila alkohola u organizam, da ne kažem u krvi u glavu. Ufaćen je na kružni tok posle 96. krug, pa vozio preko 50 koliko je dozvoljeno. Specijalan pozdrav za komplet PU Leskovac, to je skraćeno policijska uprava, za načelnika Tomu, a poseban pozdrav za Trajčeta policajca. Muče vas problemi, golemi i mali, u tešku depresiju ste upali, treba kući ili stan da se leči, da se malteriše farba ili kreći. Ma čovjek načisto da pošašavi, a ne zna da sve to ima na jedno mesto da se nabavi, plus da bude kvalitetno i za malo para, e, tu je Petrović Farbara. U Babušnicu, telefoni 065 81 71 158 i 062 500 545. Farbara Petrović, plus stovarište komplet građevinskog materijala, pa za vodovod i kanalizaciju, pa keramičke pločice, plus, slušajte ovo, sa svoji kamioni pesak i šljunak donesu direkt na adresu. A ako sami radite majstoriju fasadnu, oni vam skele džabe dadnu. I za kraj, sve to direkt do vas dovoze fraj. Farbara Petrović u Babušnicu, telefoni 065 81 71 158 i 062 500 545. Farbara Petrović u Babušnicu. E, sada malo krenemo sa pozdravi. Ovako, prošlu subotu sam se malo družio sa Batavladu iz Niš. On se inače bavi sa šlep službu, možda protera prikulicu kude si, kaže, a ćera mu je šampionka u kickboksu, još nekoliko borilačke veštine. I da pozdravim svi u MSN Electric u Leskovac, mora francuski da malo.
U naselje Podrum, za automehaničara Mikicu, zvanog Miki, znači on je glavni pomoćnik na majstora Nikolu, mora slušati, nema tu. Jedino ga Mikica samo kontroliše ako izgubi ili zaturi neki alat, kao ključevi od neka kola, pa dijagnostika. Šrafci ili klešta spadaju u lakši slučajevi, dakle to se ne. I jedan specijalan pozdrav za vlasnike hotela Park, za Božu i Andriju, za Acu i Pecu, i pozdrav za porodicu Bukovac, za Slavicu i Bratislava. Ovo nije toponica, ovo je duševna perionica, radio rasonica, Cirkus M. Pazljivo slušate emisiju Cirkusem na regionalni radio Belami. Ja sam Ija Kulić, preko puta mene Miki Bukovac, a broj telefona na koji još uvijek možda se javite 257-122, pozivni za Niš je 018, pa onda 257-122. Plove patke preko Savu dok su Savu ne za glavu, ili plovi patak preko Baru, nosi pismo na vrk Kljunicu. Pisao mi Bataneško, moj dobri bivši komšija, kao prvo čestita srećnu subotu, srećnu suboticu, srećnu nedelju, srećnu nedeljicu, ponedeljak, utorak, srećan četvrtak, petak. Ima li neki dan da se zove Litijum? Lično mi uručio gomilu aforizmi, vicići, tekstići i tako, to je pisan iz plavu hemijsku na belu artiju. A ima neko, Miki? A, dobro da ne čeka. Halo, dobar dan. Pomože Bog, brate, mi je od Diamantska grana. Bog ti pomogao, knježe Pero. Pa dobro, reče knježe Pero. Slušaj. Knez. Moram da pozdravim jednog kneza, mog najboljeg komšiju iz tamo gde mi je hacijenda, Goran Šumadija, Staranova. Molim, Šumadija, pa da. Želim da ga pozdravim i njega i njegovu porodicu, sve najbolje. Eto, i oni vas slušaju tamo, znaš? Pa normalno. Pa slušaju, u Osaki, u Japanu nas slušaju. Eto, vidiš. Pozvao me, kaže, hoćeš li da se javljaš i sada kod Mije. Eto. Ja sam mislio, neću da mu se javljam danas. Zašto? Ali ajde kad... Pa eto, mnogo pričaš o fudbalu, znaš. Ne. I to negativno pričaš. Ne. Pa ko veli, neću za inat, kad tako ne voli ovaj naš srpski fudbal, a ne. Mi smo fudbalska nacija. Ja volim fudbal. Ali ne volim kad ga rabađije igraju, a ne kad ga... Nemoj da mi se pravdaš, ne prihvatam. Pazi, pa fudbal je bre sport budućnosti. A i intelektualna igra. Ima toliko analitičari i koji analiziraju. Pa dobro sad. A to je košah. Fudbal je košah. Pa dobro. Doduše, Pixi slabo igra šah, ali... Pa dobro. Slušaj bre, toliki stadioni su sada izgrađeni. Jeste. I ti sada da odvratim decu. Naš, pa si zaboravio bre ono kad kažu cela je nacija srpska reprezentacija. To je tačno. A? To je tačno. I sve smo, mislim, u tom duhu. Pero... Eto. A zašto su Partizan i Zvezda najboljih klubovi? Zato što su iz glavnog grada i najviše pare se ulažu u njih. Zato, pa nije u pitanju glavni grad. Ono jeste u glavnom gradu, ali to nije imperativ. Najviše pare. Imperativ je što su imali svoje dobre stadione. A, to ti je poenta. Vidiš na šta ti ciljaš. Pa čekaj, to nije tačno. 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 Molim te. Evo, čini još uvijek isti, doduše malo je onako popravljeno. A čekaj, i sad su svi, tu većina tu gradova je dobila
prelepe stadione, prelepe. Jeste. Sad naša omladina ima gde da pika fudbal, sve. E, ne moraju da izlaze na poljanče. Aha. Da igraju krpenjačama. Da. Toliko se ulaže u taj fudbal. To su da. Bre i kopačke i dresovi i stacionice i teren, bre, trava, kakva da je pase, šef. To i roditi. Sve to. I sad, odjedanput, znaš, ono, puj, ne valja ovo, puj, ne valja ono. Čekaj, bre, polako, ne može preko noći. E, ali ta deca o kojima pričaš, ti mladi ljudi, oni ne igraju za reprezentaciju još uvijek, oni su još na listi čekanja. Pa ne mogu da budu na listi čekanja, moraju prvo da igraju. Pa oni igraju, ali nema ko da ih pozove. Pa moraju da, da se doigraju, moraju Eno, da sazru kao... Kao onaj Španac od 16 godina, ili tako? Pa ne znam, ali znam i jednog Španca koji isto sa njim trči, koji ima 41 godinu. I ja isto znam još jednog Portugalca isto koji ima cijelo, pa sinoć e, da, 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 pretrčao na njega. Ne da je sinoć pa, pretrčao. Pa inače prosek je 37-38 godina, pa slušao si. Pa trči, da, i trči kao da ima... I sad ti hoćeš od 16-godišnjaka da ima, da bude profesionalac, jer se čujemo. Pa on jeste profesionalac. Dečko igra ko neverovatno, onaj Španac. Desno krilo. Gdje se? I šta će s njim da bude u 25. godini? Pa bit će vrlo mnogo plaćen. A pa da, kako će da igra, to je o tom potom. E, prema tome, treba biti strpljiv, uporan, raditi, vežbati, trčati, trenirati i eto ti rezultata. Ali ne možeš ti sada od klinca 16, 17, 18 godina praviš reprezentativce. E, pa vi Španci mogu. A? Pa Španci pa oni mogu. Su Španci, ja pričamo o Srbima. Ti bilo nama, dobro, da. Ma koliko znamira nije, bre, i pižoni, svi su, bre, ulazili mladi, bre, totalno. Bilo je, bili su zreli futboleri, jer neko ko zna da igra futbol, on ga zna od rođenja. To ne su, može. Pero, ne to može. Su talenti koji se rode za futbol i kao što se neko rodi za muziku, neko se rodi za ovo, to su rođeni za futbol. Ali ne mogu od tati ni sinovi odostali da prođu, ne daju, ne talentovani. Smo, čekaj da te ja podsjetim, kad smo mi imali dobru reprezentaciju i reprezentacije još u staroj Jugoslaviji? Pa redko kada je bila zabrana odlaska naših fudbalera u inostranstvo, ne znam do koje godine. Do 28. godine. Do 28. Do 28. godine. Molim lepo, pošto se sada vek sportista u fudbalu produžio, do 30. godine, bato, nemaš ti izlaska iz Srbije, ima da igraš u Srbiji i da se razvijaš. Sad si me nasmejao. Pa tek onda da praviš selekciju i da imaš dobre igrače. Sad si me stvarno nasmejao od srca ovde. Oni, bre, jedva čekaju da ih prodaju, bre, 17, 18, 19 godine, jedva čekaju da prodaju to odmah, bre, kak' je? Pa slušaj, onda, pazi, treba onda organizovati posebno odeljenje za prodaju sportskih robova. Ne, nego treba da se klubovi... Robovi, ba to, da znači, se privatizuju... Znači, ti da budeš prodat sa 17 godina. Da se A privatizuju. A ti ćeš, to još od petlića odvajaš, razumeš? Zato... Ti ćeš da budeš prodat sa 17 godina, a ti ćeš da budeš i da se spremaš do 30. godine za reprezentaciju. Tako je. I mirna bačka. O, to sve smo rešili. Gotovo. A nema. Eto, ajde ne zadržavam ajde, si, i da vas nema. Da si živi zdrav. Pozdravljam vas, sve najbolje. Zdravo. Postoje šumske vile. Ovo što smo sad Pere i ja pričali, to je inače u domenu bajke. Dakle, to su bajke. Postoje šumske vile. A ova je čisto domaća, nije strana i zove se Vila Jana. Ispred Grdelicu u Veliku Kopašnicu. 4 km od star autoput. Vila Jana sa 32 deluxe apartmana. Mogu komotno da stanu 100 gosta, a u salu za proslave može da primi čak gosta 300, a tu su i tri bazena gde je voda izvorski čista, plus veliki parking i samo da vam kažem, sezona kupanja je krenula
a tu su i sportski tereni. Vila Jana u Veliku Kopasnicu, telefoni 063 344 480 i 065 27 46 647. Dakle, zbog dušmani i oni znani i neznani, ovo je priča o fantastičnoj Vili Jani u Veliku Kopasnicu, raj za odmor i rekreaciju. Vila Jana u Veliku Kopasnicu, telefoni 063 344 480 i 065 27 46 647. Vila Jana, da vas podsjetim, sezona kupanja, nešto prelepo, raj za odmor i rekreaciju. A počeo sam onaj vic koji mi je poslao, nisam počeo, nego sam samo najavio, Neško mi poslao, kaže, dešava se u glavni grad na istočnu srpsku Škotsku, u Pirot. I sad zove tatko od prozor dete koje se igralo u dvorište i kaže, sine, aj doma da ručkaš. A dete će kaže, neću be tato, ručao sad komšiju Miljana. A tatko će kaže, le, ovo nije dete, ovo je zlato. Dešava se u zatvor, što ga od milošte zovu kazneno-popravni zavod. KPZ, bio je KPD, KPD. I sad, pita jedan zatvorenik, inače je po užu struku lopov, pita on čuvara, kaže, je li, a što na svi prozori ima rešetke? A čuvar ti kaže, pa zbog sigurnost. A zatvorenik ti kaže, znaš šta, čisto sumnjam da će neko ovde da pokuša da provali da nešto ukrade. 257-122, pozivni za Niš 018. Halo, dobar dan. Dobar dan. O, gospodine Marjanović. Javljam se sa brda iznad sela Sada, na severu Leskovca grada. A, gde si, lepotica bela, to je ukras našega sela. A, pa lepa najava, lepa najava. Lep uvod orijentir gde se nalazimo. Da, pa svi znamo, crvena lokošnica. Jel se tako zove? Lokošnica, da. Nije lakošnica ko što ne, smo mi. Ne, lokošnica. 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 A, pa ne znam, će ga predložimo mi da pređemo mi da budemo definitivno crveno selo. Može. Ili crvena lokošnica. Red Village. A da, da, to nešto uradimo, da promenimo nešto. Odmah da mu damo englesko ime, da se... A koji je... Ne. Ja o jednu rezbri nikako da upotrebim, isto se koristi mnogo ovo. Highlight. Ja, Bože, zlat. Teo sam, Peru sam trebao da pitam, koju je highlight? E, a sve što ti kažem na tu highlight, kaže, Snaja pita... krvu. Znaš li mama kako se zove na kineski se krva? Pa kaže ne znam. Aj ne laj. Aj ne laj. Ja znam na japanski kako se kaže sekretarica. I to sam, kad je mi je Pixi bio gost, kad se opraštao ono zvanično i onda mi je bio gost u televizijskoj emisiju i došao i onda sam ga pitao, pošto je tad igrao u Japan, Pixi, znaš na japanski kako se kaže sekretarica? On nije znao, ja sam mu rekao, na kitu čuči. Pa se zove šta da radimo. Pa sad tako je na japanski. Eto, mi što ne znamo da prevedemo. pa sad. Koj zna, zna. No dobro. Ima ko zna. Ima ko zna. Nauče se, pa mi smo ljudi od pameti. Može da naučimo sve. Ima li neki vicić? Ima, evo, jedan vicić, pričam ovako. Sve krva i Snaja piju kafu. Dobro. I sve krva će kaže, Snajo, kad ujutru stanem, ako mi na levu uvo karantil, znači nisam dobre volje, ne dire me. Ako je na desnu uvo, znači dobre sam bolje. A Snaja će kaže, sve krvo, ja kad ustanem, pa si stušira, pa popijem kafu. Pa udari dve, tri ljute, jebe se meni, da ti na levo i na desnu uoperafil. Lepo. Pa baš tako.
Ne vrej. To je poštovanje. I evo još jedan, ajde, baš kratak. Kaže komšija komši. Mujo, kaže, ukraši ti kola i odoše. Pa jesi vidio ko je? Zapisao sam registarski broj. Gose Marjanović, živ bio, pa se čujemo. Lako dobro, pozdrav. Da je mala, nije mala i ne da se skockala. Rešila da sa mošteri ima saradnju sjajnu i dugotrajnu, a nalazi se u gornju jajnu. M.P. Đorđević, širom otvorila lese da smesni proizvodi napunite kese. Sa brendirano štilj meso, suvi vrat, kulen, domaću kobasicu, slaninicu, šunku za picu, pečenicu, za odrasli dečicu. I mora da probate najukusniju čajnu iz gornju jajnu. A sve to možda kupite u Leskovac, u ulicu 28. mart, 100% kvalitet, nema škart. Prerada mesa, M.P. Đorđević, u gornju jajnu. Telefon u proizvodnju 016-286-834, a u prodavnicu 016-260-060. Plus usluga pečenja i brza hrana. Sve prirodno, ukusno i lako se vari, ko što su jeli naši stari. M.P. Đorđević, telefon u proizvodnju 016-286-834, a u prodavnicu 016-260-060. Prerada mesa, M.P. Đorđević, u gornju jajnu. Poseban pozdrav za jednog majstora sa golemom, znači majstor Bata Bojan Boki, za njegovog sina Nikolu. Majstor Boki postavlja ovi solarni bojleri, bavi se još sa hidroradovi, tako umetničke vodoinstalacije. I pozdrav za svi u Šraf Shopu Pirot, Mara, Mali Miloš, Miljan, Marko, Nadice i Marko, Đole Jovan i Dača Cerevac. I ovaj, to je bio drugi highlight. Dok se neko ne uključi na 257-122, pozivni za Niš 018-257-122. 018 pozivni i da ispričate nešto veselo, nešto smešno, pa ćemo onda na sledeći highlight, pa na ovaj još jedan highlight. Kaže, dešava se u penziodrom, to je u gradski park. Mlada lepotica u ekstra mini suknjicu prolazi pored jednog ne baš toliko matorog penzionera koji sedi sam na klupu. To su oni vojni i milicajski penzioneri. I vrcka se onaj onako izazovno ga gleda, a čikica će kaže: draga devojko, ono što tebi treba, treba i na mene. Halo, dobar dan. Halo, dobar dan, Mio. Ma Nadi, pa Nadice, pa ti si naš glavni highlight. Highlight, to sam ja. Nadica, highlight glavni. Jao, malo sam utučena, Mio. Zašto bre, Nadica? Pa, razvela mi se ćerka, ostavila troje deci i otišla za momka. A ona je... U Ripovicu. A ona je... Ostala Leskovčanka. A ona je, znači, kriva? Ona, ne, nije ona kriva. Nego, pa čekaj, ona je pobegla. Ona je pobegla. Pa, eto, pa, a pobegla od muža? Pobegla od muža, pa se udala za momka. Pa če, već se udala, i već se razveli i udala. Pa da, već se odnos udala za 8 godine mladih momka, pa to... i to Leskovčanina iz Lipovice. Pa to je dobar highlight ovo za nas i... Moni, oni su brži nego vi u zadrugu. A trn pa nego iz selo u selo. Eto vidiš. Ali za mladih i to momka. I zgodno mi vas, zgodnije da ostavim. Ali on neće njenu decu, pa neće ona sa mnom da razgovara, pa neće sa decom da razgovara, neće pa decu neće da... sa bivšim mužom da razgovara, pa et, neće ni sa kim da razgovara, sve što je vezuje za prošlost. Čekaj, ako je zovne Željko Mitrović, može razgovara? ne znam da će da razgovara. Pa to s njega oči, zašto da ne taman? A lepa mi čerka sama, lepa. Nadice. Ima zelene oči. Eto. Nadice, ako je, ako je maltretirao muž ili tako bilo nešto, mnogo onda... je maltretirao, morala jeste, da pobegne. Jeste, pa dobro, onda... Morala, ali meni žao što ostavio ono maletko. Zbog deci, pa jeste. Deci ispašte uvijek.
Pa dobro, ne lezim. Ono, svi se vade na decu, kao sve zbog decu, mi radimo pa zbog decu. Pa sve zbog unučići, sve zbog da, decu. Da, jeste, ono, kompiri, niti, kakve deca. Pa, da su živi i zdravi svi. O, jeste, tako je. Nadice, ima li neki vic, pre nismo čuli odavno. Ajde, čujemo, Nadice. Evo, dolazi mlada sota kući, sora supana i ima stenu u kosu. Seno a mama je pita, juš zašto, pa šta ti je to u kosi, kaže, zašto si tako raščupana, kćeri moja, šta je bilo? Pa igrali smo se mama pogađanja, juju, pa to u moje vreme nije bilo, pa šta je to, kako je to pogađanje? Pa ovako, mi turimo, kaže, glavu u senu, a oni od pozadi i mi trebamo da pogodimo ko je. Kaže, jesi li pogodila kćerica, onako streptala majka? A on kaže, jeste mama, ali samo jednog nisam pogodila. A kako to nisi, kaže, uspela? Pa kaže, imao je onu stvar malo na stranu. Aha. Kaže, a kako to, pa kako kćeri nisi znala, pa to je, ona je laža, ono komućara pere, sin. Pa kako to da me pogodiš? Ona majka strosnjak. Pa majka već je strobala, pa zna mama. Majka strosnjak pada. A kaže da se nisu igrali tako. Nisu se igrali. Znači, mama laže. Ali nisu ipak su se igrali. Mama laže. Možda su se igrali doktori. Oči su se jednom vicu do Lalu. Ajde da čujem. Evo, ako pitali Lalu, kaže, da li hoćeš, kaže, lepu, mladu ženu koja se šalera, koja ima šalera, ili hoćeš drugobu koja ti je verda? On kaže, lepu mladu. A on kaže, a šaleri? Pa kaže, bolje je jesti kolače sa svima, nego pomije sam. Eto. Sam da jede svaki dan pomije. Nadice, ti si bila glavni highlight u ovu emisiju. Eto, vidim. Da si mi živa i zdrava, Nadice, pa se čujemo. Ti si živ i zdrav. Pozdrav. Ti kaže, ona sad ovo radi, ona sad ovo radi zato što ju je dosadno i zato što je izašla sveže iz rijalitija. Kako veze ima, ja sam ovakva i znači, apsolutno. Da smo se sreli u restoranu i da smo u nekom društvu i da ovako pričamo, ja bih tako pričala s tobom, komunicirala. Ma, šta nam se Miki, ubacuju nam se neki talasi, neki slušaj, nećemo mi, a ono su... I ove prljavštine neki nam se ubacuju tu, pa ne, ovo nismo mi kanalizacija, to su frekvencije kanalizacije, one frekvencije, mi smo čisto onako, organska smo mi frekvencija, ne, smo mi te kanalizacijske frekvencije. Ako ste rešili da sledite sve, i molera, i stolera, i fasade na kući zgrade, tačnije za bilo koju gradnju, adaptaciju ili sanaciju, za potpunu zvučnu i toplotnu izolaciju, od prvu ploču pa do zadnju, oni vam nude stiropor i knauf ploče, sistemi za suvu gradnju, logo s trgovine, plus boje i lakovi, samo dođeš i biraš, dofarbaš i lakiraš. Nalaze se odmah preko put Makovu pumpu, drugi u Gnjaževačku 7 Donja Vrežina, treće preko put glavni ulaz u Pantelejsku crkvu, a stovarište je pored kružni tok od Kape Dom. Telefon 018 45 60 977. Logo s trgovine plus imaju laminat, OSB ploče, Lexanu sve boje, sobna i sigurnosna vrata i šrafovska roba, plus svaki mesec akcija i stalni popust za majstori, plus kupovina preko internet, plus ogrevni materijal, bukov pelet i drveni ugljeni briketi. M su puni s robu do vr, M su najeftiniji u region i telefon 018 45 60 977. Logos trgovine, sve za gradnju kupite u Logos radnju. Specijalizovana prodavnica za sva Opelova vozila, znaje ceo Niš, a boga mi komšiluk ostali, jer nudi isključivo originali. Original GMGM. Vaše samo da im se s telefona obratite ili da direktno u radnju svratite i to je priča cela u vezi delovi za vašeg Opela. Prodavnica se nalazi u ulicu Stefana Provenčanog, broj 10, telefon je također original, 018-253-770. Ako su vam se falš delovi na glavu popeli, oni imaju originali za svi Opeli. Original GM. Ulica Stefana Provenčanog, broj 10, telefon 018-253-770. Bal je bal, a original je original. Original GM plus delovi za svi modeli Chevrolet. Naručiš, daš keš i dobiješ plus... Specijalna popust za majstori automehaničari i za dileri za polovnjaci. Original GM GM. I pozdrav za... A imamo nekoliko... A, halo, dobar dan.
Zdravo, šampione. O, šampione. Pa gdje si ti, šampione? Evo, reši da se čujemo. Rešio si? A, posle malo dužeg perioda. Pa dobro, kako preduži period, nema nedelju dana. Šampione. Šampione, ko je tvoj highlight? Nemam ja highlight, to mene interesuje opšte. Pa ne high life, high life je visoki život, život na visoku nogu, a high light je drugo nešto, to je, evo što kaže Miki, naznačeno, podvučeno, istaknuto, da ne pričam, da, ali sad, što pa istaknuto, ali ajde. Šampion, ima li neki vic, ona koji si pa highlightovo? Bili Haso i Mujo u Afriku. Dobro. I ležali pod šator, u stvari samo Hasa bio, Mujo nije bio. I vratio se on iz Afriku i priča Hasi kako je ubio slona. Da. Kaže, izađem ja iz šatora, on stao pred šatora, ja onako u pižamu i upucam ga s puškom. A ovaj ga pogleda pa kaže, pa gdje slon ima pižamu, bre, koji ti džavu? Dobre, dobro. Imam jednu pitalicu, možda? Da čujem. Gdje plugovi sami oru? Gdje? Plugovi, gdje plugovi sami oru? Da čujem. Pa u Crnu Goru, vrat. U Crnu, vrat, na daljinski. Na daljinski. Na daljinski. Šampione, živ i zdrav bio. Pozdrav. Također, pozdrav. Volite lepo, unikatno, a ne svakakvo, da niko nema isto takvo, da bude šik. E, tu je za vas Artik. Namještaj proizveden isključivo od plemeniti materijali, kao prvo od trešnjevo i orahovo drvo, pa bronza i pozlata, najfini mebel, a ima i za oni koji se ložu na kožu. Artik, vrhunski unikatni nameštaj, dizajn Jocić, telefon 066 339 639. Najvažnije biti originalan, a oni to jesu, znaj. Artik, vrhunski unikatni nameštaj, dizajn Jocić, telefon 066 339 639. Artik. Precizno bušenje i sečenje bez kršenja. Sve glatko teče kad dijamant buši i seče. Firma Dijamant buši i seku tačnu dlaku, mermer, keramiku i betonsku armaturu svaku, od 15 do 800 mm. Firma Dijamant, super buško i super secko za beton. I telefon 065 99 00 300. Dijamant, super buško i super secko za beton. I telefon 065 99 00 300. Dijamant. I pozdrav za svi u Nelvas, za Gocku, Suzu, Maju, Gocu i za muški Čeda, Jovice i gazda Nenko. Kaže, brate mio, nije važno kako se zovem, recimo Krsta, može i Krstimir, Krle, po hrvatski Križa, ali molim ti, kaže, pročitaj ovo, mnogo je simpatično, hoću, ali imam neku navizu, neko se javlja, a pa prvo, prvenstvo, telefon, alo, dobar dan. Dobar dan, drago mi je što ste nam ustupili prvenstvo. Pa kako da ne, slušalac je za nas car, a neko on vi, javite, zovite, pa ga uključi posle sat i po, koje da zove bre? Pa što uključio, ako zove ljudi da se uključi, pa uključi odmah. Stava tamo, pa posle nema... Idemo na treći highlight, u njemu su niko drugi nego Maja i Stanislav i brzo smo nazad u studiju. Brzo smo nazad, brzo, kratke reklame, brzo! Mislimo sad da se vratimo na nešto lepše, evo. Na svašta nešto, pazi, moraš da koristiš ove fraze idiotske. Mislim, ne, nego, ajde. Evo, šta je napisala učenica jednu pesmu iz škole Milutin Bojić u Trgovištu. Da, čujem. Pesma se zove Apokalipsa, a učenica Aleksandra Bogdanović. Da, čujem. Kaže, o, gde si pošla, državo mila? Sjeti se nekad što si bila. Glasnije malo. Sjeti se, gde si, o, gde si pošla, državo mila? Sjeti se nekad što si bila, šta se ovo danas biva, čemu su deca tvoja kriva,
Čovek se ubio zbog kredita, šef radnika ništa ne pita, otkazi lete na sve strane, kad će bolje jutro da svane. Nije bitna diploma fakulteta, važno je da si silikonska starleta. To što si učio nikog ne zanima, više se tako na posao ne prima. Danas se cene drugi kvaliteti, zato avionom što pre odleti. Dok svuda vlada siromaštvo i beda, na stolovima nema ni hleba, cene visoke i plate male, svakoga dana svi se žale. I gde su deca posle škole? Odloze ovde, ih niko ne zove. Zašto se ovde ne vrate? Pa oni nemaju mame i tate. Sve ovo danas nema smisla, ovo je velika apokalipsa. Koliko reče godine ima devojčica? Pa učenica ne znam koliko godina. Srednje škole? Pa srednje. Srednje, tamo pred fakultet, ili tako? Eto, pa šta sad kad dete tako vidi? U stvari, sad ja da počnem ko ovi analitičari, razumeš, šalim se, koliki neće, pa ja, tamam posla. Pa ne mojim sad, ovo je dobro i za analitičari, i za te highlight. Ma, za highlight-ovi, da bom. Neka malo slušaju, eto šta. Eto, vidiš. Bategoki, da si mi živ i zdrav. Ajde, čujemo se, živ bio. Restoran Grand i Konstantinov konak na Viniku, elitni evropski stil, ali sa klasičan srpski grill. Restoran izobilja i baš sve sa roštilja. A šta je specijalitetno ovaj restoran? Ekstra dugačak ćevap, devojački san. Iza njega se već naglaša puće, jer je isto golem i na ladno i na vruće, plus dinstana teletina, ovčetina, sve ispod sače, bez koske, čista kartinka, pa divljač, pa najbolje ovče kobasice u gradu. Dakle, svi 7 dana isključivo zdrava hrana. Od ponedeljak do nedelju ispunjavaju svaku gurmansku želju. Restoran Grand i Konstantinov konak Nevinik. Odloženo plaćanje na 6 meseci, plus popust za porodični ručak, za slavlja i veselja. Dođite i dogovorite se s Gorana, Acu i Seka Sanju. Znaju oni šta je nemanje. Telefon 065 47 87 257. I akcija. Utorkom i petkom. Dom pečenje, praseće pečenje za samo 1500 dinara. Dakle, akcija. Utorak i petak. Praseće pečenje. Kilo za samo 1500 dinara. Telefon 065 47 87 257 i pozdrav za kuvarice, za Slađu, Snežu i Slavicu i najkelnera profesora za dualno obrazovanje Drmr Bata Gradeta. Halo, dobar dan. Halo, dobar dan, Dušan ovde. Dušan. Imam jedan vic da ispričam, iz Brzog Broda. Iz Brzi Brod, Dušane, je li to highlight? Highlight. Ajde. Bio vozač kamiona i otišao u javnu kuću i sad odabrao tamo neku, otišao tamo i ona otišla, sreli se ono u sobu tamo sve, raskomotili se kako treba i ona stala, okrenula se i gleda, Tečo, šta ćeš ti ovde? Pa nema sad Tečo, Teča platio. Slušaj, ne smemo se smemo na glas. Da ne bom. Smemo. Znaš, ono, smemo se sebi, jer ima neki koji se onako iz priče vic pa si iskidao smejanje sam, razumijem. Nemo. A, Dušane. Ima još jedan. Još jedan highlight. Ajde. Bilo tele i promašilo kravu i otišlo da stisa kod bika. I bik počeo tele, lele, lele, lele. Jao, taj bi dobro prošao zadrugu. Dušane, da si mi živ i zdrav, pozdrav. Zdravo, lepo, prijatelj. Zdravo. Što dozvoljavaš? Neće niko te dira. Dobro, neće niko te, hoće ti bude bolje. Ču vode. Ču malo kafe, ajde. Šećera malo, šećera. Ovo je bio treći highlight. Ovako. Ovu pesmu, svojevremeno s ovom pesmom je Tozovac pobedio na jednom festivalu. I slušajte, prelepa pesma i pozdrav za sve Mirjane! Više volim Cirkus M nego Lebac da jedem.
I posljednje uključenje, vrlo kratko. Halo, dobar dan. Dobar dan. Vrlo kratko, vaše ime? Leti Piroćanac. O, Piroćanac, ajde. On viđu da ide po kratko. Znam da je vreme gusto. Zbog impulsi, gotovo. Znam. Da samo kažem slušalcima, Belamija, da sam ja čovjek iz iskustva i celo vreme slušam vašu emisiju. Ne možda me niko zasmeja, ja ću da pokušam da malo, da zasmejem narod malo. To ćemo u sljedeću subotu, jel vaš? Ne, ali priču sad. Šta da? Priču kratku. A koliko je kratka, jer stvarno nemamo vremena? Pola metar. Ajde sljedeću subotu. Važi, mi se izvinjavamo, ali bilo je na kratko i rečeno je bilo kratko, minut jedan može, samo da se čujemo, ispoštovali smo. I mic po mic, ili što bi rekla ves, najke radodajke, starlete gumenjajke, dole pokošene i urošene i starletani vazelinom podmazani, prepun ping. Šlic po šlic, dođemo do kraja ovoj emisiji, da bi cirkus mogu da cirkus liši, da ima leba za se je, donatirale su firme ove. Ako su vam se falš delovi na glavu, popeli. Oni imaju originali za svi opeli. Original GM, GM plus delovi za Chevroleta. No od ponedeljak do nedelju ispunjavaju svaku gurmansku želju. Restoran Grandi, Konstantinov konak, Nevinik i akcija. Svaki utorak i petak praseće pečenje za samo 1500 dinara. Kilo. Nije sve samo u sreću, nego u pameti u Banetovu vreću. Bane Komercu Kumarevo, odmah pored Leskovac. Da nema više živci, kidanje, tablete, gutanje, oni imaju komplet sve za zidanje, Pešić Invest, za svi koji brzo i kvalitetno žele, brza hrana, lele, Uleskovac, preko put nov stadion i kod Shop Đokića. Najvažnije biti originalan, a oni to jesu Znaj, Artik, vrhunski unikatni nameštaj, dizajn, Jocić, braća Suptin, milicajci, sestre, Puptin, milicajke, Radar Efendi, što rekao deda Stavra, Ciceron, koji ne živi od kramponi, ta je trener. Potpuno bezbolno, hiruški uklanjuju sve živo. Mladeži, bradevice, urasli nokti, masno tkivo. Poliklinika VS u Niš. Svi pravi gurmani odmah ima da gu na dušu, jer mesara Marinković je praznik za oči, nosi za gušu u Navalina. Gazda Novica sa dva sina. Nemoj da vačetka vara najbolja je. Logos Farbara. Sve za gradnju kupite u Logos Radnju. Buše i seku, tačno u dlaku, mermer, keramiku i betonsku armaturu, svaku firma, Dijamant. Vredi da su štedi, neka deo svetlosti uđi u vaš dom. Svi vole da imaju sigurno i lepo ulazna vrata, Neli. E pa majstori, ima za vas najbolji i najlepši alu i PVC paneli. Star alu PVC, u Leskovac. Meso se suši u pušnicu, a milion razne boje ima u babušnicu. Farbara Petrović, braća Dimljeni Srbi, sestre Dimljene Srpkine, sunčini kvalitni. Što rekao brat Indir zvani Crni džung, 101. indijsko koleno, moj beli druže pala mio. Imam poruku za svi naši fuzbaleri za tutuvaže. Svi da tutuviraju onoga miša iz crtanih filmovi onoga piskija. Širom je otvrila lese da smesni proizvodi napunite kese. Prerada mesa MP Đorđević u Gornju Jajnu, Home Center Vera, Carstvo bele tehnike, brendalata, kompjutera, električnih skutera. Među prodavnice namještaja Najhit, Salon Dit, Suleskova, sa restoran i sa perionicu za kola. Najlepši pleteni džemperić je za vaši psići Rušira, telefon 063-467-707. Postoje šumske vile. Ova je čisto domaća, nije strana, i zove se Vila Jana u Veliku Kopašnicu, 4 km star autoput. Društvo za zaštitu na kitovi. Ako možda jašete na delfinu, možda jašete i na kitu, tepa na tutku i na kopacku. Odavno smo postali brend u naš cirkusen. Po Nišavu plovi Galija, po nebo Kulić Mija. Cirkusen plovi na regionalni radio Belami, Valovi, Talasovi, na mnogo megaherci, megatrefovi. Megapici, mega kare, štrcamo na sve strane, ždrcamo, ždrckamo, gizeričnemo, fontanišemo, šliskamo, podšliskujemo, šliskujemo, rašliskujemo, prskamo, rasprskamo, prštimo, zaprašujemo, petardujemo, vatrometujemo, žižičemo, zavarujemo, utogenišemo, letlampujemo, vrničemo, šmelcemo, kurčlusujemo, zakucujemo, nabivamo do kraja, ekser se nabiva do glapče, a što rekao deda Pejića zvani Freud, ako vam neko kaže da je vaš količnik inteligencije, takozvani IQ, kao dužina pertle na vaše kopačke, samo se nasmejite ko piksi.